Dobrodošli u još jedan autotest na kanalu polovnih automobila. Danas u mreži Zlatna ribica, Toyota Auris. Zlatna ribica jer one ispunjavaju želje. A zašto ljudi žele Toyotu? Zato što je ona po njihovom mišljenju pre svega pouzdana, efikasna i ekonomična. Zlato između ostalog i zato što ime Auris dolazi od latinske reči za zlato, aurum. A koliko je ova zlatna ribica ispunila želje njenog vlasnika u proteklih 11 godina, saznaćemo do kraja ovog testa. Dakle, ovdje imamo zamenu Corolle iz 2010. godine, a setite se, početkom maja 2019. kad smo testirali novu Corollu, rekao sam. Ovdje je važno reći da se nova Corolla odmah pojavila kao sedan, karavan i hatchback koji je tu pred nama. S tim što on služi i kao ubica Aurisa. Dakle, Auris je mrtav, sada je tu Corolla hatchback. E pa ovo nije skroz do kraja tačno. Zašto? Zato što se nova Corolla i dalje zove Auris na nekim tržištima. Ako sve ovo pravi zbrku, barem je ispod haube sve jednostavno, jer se tu nalazi provereni atmosferski benzinac zapremljen 1600 kubika, snage 132 konja, sa obrtnim momentom od 160 Nm pri nekih 5000 i nešto obrtaja. On može ovaj Auris prve generacije da potera do stotke za ravno 10 sekundi, maksimalna brzina mu je 195 km na čas, a težak je 1205 kg. Naravno, gde su kilogrami, tu su i litri. Pa idemo do prtljažnika. Zapremine prtljažnika ovog Aurisa iznosi 354 ili 761 litar, u zavisnosti od toga da li obarate sedišta. Ispod ove pokrivke nalazi se rezervni točak tipa palačinka, a da bi stali naši referentni koferi, ja bih morao i da otkačim ovu dasku, vidit ćete zbog čega. Zato što to ovde ne pasuje baš savršeno, ali kada skinete dasku, oni mogu tu da nađu svoje mesto. Kada obolite zadnje sedište, tu ostaje mali prag. Dakle, nije sve baš savršeno. Ono što je skoro blizu savršenstva, jeste pozicija sedenja pozadi. Jer osoba visine 182 cm, ovde ima dovoljno mesta za noge, i ima dovoljno mesta za glavu. Tu su naravno Isofix kopče, a kuriozitet Aurisa je da mu je pod pozadi skoro potpuno ravan. To znači da će i treći putnik imati gde da stavi noge. Sve ostalo ćemo u vožnji. Pa da krenemo. Auris je faktički deveta generacija Corolle. Njen dizajn sve do aktuelne 12. generacije nismo mogli nazvati uzbudljivim, pa tako ni Auris nije automobil za kojim ćete se okrenuti na ulici. Ovaj primjerak ima baš dosta ožiljaka s polja i to skoro na svim delovima karoserije, ali to je samo s polja jadac, a iznutra gladac, ali o tome ćemo malo kasnije. Dimenzijama se uklapa u prosek takozvane golf klase, dugačka je 4 metra i 24 cm, široka 1,76 m, visoka 1,51 m. Međuosovinsko rastojanje je 2 metra i 60 cm. Stoji na jednoj od najčešćih dimenzija kada pričamo o točkovima, a to je 205, 55, 16. Ovaj test nije toliko orijentisan na multimediju, komfor i praktičnost. Pričamo o ispunjavanju one tri želje koje svaki Toyotaš ima, ali mogu da potvrdim da se ovde sedi dovoljno udobno. Sedišta su izvedena u štofu, vozačko se podešava po visini i dobro vas drže na vašem radnom mestu, jer se bočna potpora prostire čak i na butine, dakle na ovom dole sedalnom delu. Praktično se na nekom srednjem nivou, jer se sa svake strane na krajevima table nalaze držači za male flaše i oni se nalaze direktno ispred otvora ventilacije, pa možete dodatno da ohladite vaše osveženje u toplim letnjim danima. Ovaj sa vozačke strane je delimično oštećen, odnosno fali mu prednja plastična pločica i to je uz još jednu stvačicu jedino mesto gde vidite da je nešto u ovoj Toyoti popustilo. Velika flaša ne može da stane u džepu prednjim vratima, ali zato može da stane u zadnja. Prednja primaju samo malu flašu. Ako je za utehu, možete da stavite čak dve, dakle jednu da položite, jedna da stoji uspravno. Između sedišta se nalazi mali naslon za ruku koji krije još jedan držač i to je ta druga stvačica koja pokazuje tragove upotrebe, a mislim na činjenicu da se poklopac ne zabravi baš svaki put kada ga zatvorite. Inače, ispod tog naslona imate još jednu pregradu za koještarije. Ispred suvozača se nalaze dve kasete, ova iznad je nešto manja, ali obe mogu da prime referentnu grickalicu. Dodajmo tome još i malu pregradu ispod centralnog grebena, a tu je i otvor na nebu koji služi za odlaganje naočara,
mada oblikom deluje da bi tu trebalo da stavite vaš Discman. Discman je naravno logičan jer i muzički uređaj ovog automobila prima MP3 diskove, nalazi se ovde na vrhu komandne table, ispod se nalaze i komande dvozonske automatske klime. Ovde mogu da primetim da kad god pritisnete autorežim, klima prebaci na unutrašnju cirkulaciju, odnosno koristi vazduh iz automobila, a ne onaj sveži, da tako kažemo, ispred vas. To je ponekada jako korisno, ja recimo najčešće aktiviram baš to dugme u mom sopstvenom automobilu kada primetim oblak dima ispred sebe. Hvala svim skinutim DPF-ovima i Euro 0 normi. Inače, kada sam prvi put ugledao na fotkama ovaj Aurisov most koji se ovako propinje nekako na gore, činio mi se vrlo nepotrebnim, bio mi je pomalo čudan. Jednostavno, kad pogledate ručnu kočicu, ona nekako stoji ovako uperena na gore, pomalo je neobičajno, ali sada shvatam zašto je to tako. Pogledajte koliko mi je blizu ručica menjača. Dakle, tačno pod rukom, tačno tamo gde mi i treba. Pritom, promene stepena prenosa su precizne i imate jasan osjećaj klak-klak prilikom šaltovanja. Ovdje inače imamo menjač sa 6 brzina i to je zato što ispod haube imamo valve-matic, odnosno valve-matic, što je dodatno razvijeni čuveni Dual Variable Valve Timing Intelligence System, odnosno Dual VVTi, koji je dolazio sa 5 brzina. Toyotaši znaju o čemu pričam, a za sve ostale kratko objašnjenje da se radi o variabilnom otvaranju ventila koje služi da se smanji potrošnja i poveća efikasnost motora, naročito pri nižim obrtajima. Više svežeg vazduha za optimalno sagorevanje goriva. Sam motor, čuli ste, ima 132 konja iz 1600 kubika i treba mu nekih desetak sekundi do stotke. To naravno nisu takmičarske performanse, ali Auris može lepo da se zaleti. Njegovo oslanjanje je podešeno u skladu sa evropskim očekivanjima. Napred imamo McPherson, pozadi polonezavisno sa torzijom i auto se ponaša apsolutno predvidivo, a vožnja je dovoljno udobna za prosečno svakodnevno korišćenje. Što se tiče potrošnje, fabrika navodi 8,6 u gradu, 5,5 litra benzina na otvorenom putu i nekih 6,6 u kombinovanom režimu. Vlasnik ovog automobila, ja se znamo još od kad sam se igrao onim Matchbox i Majorette autićima, i on navodi da mu je gradska potrošnja 8 litara, ali također navodi da vozi nervozno, dakle uz dinamičnu vožnju, i 8 litara na otvorenom, s tim što on, kako kaže, uvek negde žuri. To nije loše, čak i ispod fabričkih vrednosti, barem ova cifra u gradu, ali treba da znate da neće ići preko nekih 8 litara na 100. Inače, informacija o potrošnji i još par korisnih stvarčica pratite preko displeja koji se nalazi u sredini instrumenta, koji su analogni i imaju taj neki trodimenzionalni izgled, zato što su ti ekrani prosto odvojeni od podloge. Kada sam već tu, volan se podešava po visini i dubini, presvučen je kožom i sa leve strane ima samo komande muzičkog uređaja. Nema ovde ni tempomata, ni nekih dodatnih senzora, mada ste na to otprilike i navikli kada na testu imamo automobile sličnog godišta. Prevlađuje plastika ovde unutra, mada ima na oko i na dodir i pomalo mekanih površina. To je takođe očekivana stvar. Kažem, jedino su popustili ovaj levi držač za piće i ovaj naslon, odnosno pregrada koja se nalazi ispod vaše desne ruke. Ceo ovaj most pomalo škripucka, ali ne u vožnji. Dakle, samo kada ga dodirnete i namerno isprovocirate. Inače, sve čvrsto stoji na svom mestu. Sve u svemu jako pozitivan utisak, Auris je doživao i restilizaciju, a potom i drugu generaciju koja verno prati izgled Toyota RAV4 toga doba. Verujem da znate da se pravio i kao dizel, i oni su popularni bili kod nas, a boga mi, postoji i hibridna verzija. Ako ste nekada videli snimke sa Navaka ili ste učestvovali recimo u treningu bezbedne vožnje, videli ste čitavu flotu ovih vozila i to me dovodi do same suštine. Ljudi, rekao smo, kupuju Toyotu zato što imaju određene očekivanja i ne žele previše da se zamaraju. Ključ napred, gorivo pozadi i to je to. Ovaj primjerak takođe sam već pomenuo, spolja izgleda kao da ga neko baš i nije voleo, ali unutra, odnosno ono što je bitno, motor, menjač, svi važni sklopovi, evo već 198.000 km nisu izdali svog vlasnika. Pre godinu i po dana zveknula je vodena pumpa i to je sve. Dakle, samo redovno i pravovremeno održavanje i to u Toyoti, o čemu postoji temeljna i precizna elektronska evidencija baš u njihovom sistemu. Ovaj automobil kupljen je nov u Srbiji za 17.000 evra. Koliko košta danas, čućete uskoro. Mislim da je važno reći da je ovo prvi i jedini vlasnik. On je samo ugradio dodatne parking senzore pozadi, a uz auto idu i 4 zimske gume na čeličnim felnama sa Toyotinim ratkaprama. Moj prijatelj očito vozi po načelu, ja sam kupio njega, ne on mene. Kako rekoh, s polja auto uopšte ne deluje kao prilika, ali se to može rešiti ili farbanjem ili, recimo, prelepljivanjem folije. Ako vam nije bitno to s polja, jer strukturalno nigde nije narušen, a treba vam radna mazga koja će vas pouzdano služiti, to bi moglo da bude baš ovaj automobil.
Rekli smo da ovde nema nikakvih posebnih bezbednostnih sistema ili sistema pomoći, ali je lepo znati da se airbagovi nikada nisu otvarali, da auto nije lupan, već eventualno tu i tamo očešan, plus sve to može da se proveri. Inače, razlog za prodaju nije slabost Toyota, već prelazak u SUV segment. Što se tiče dobrih i loših strana, vlasnik zamera to što je automobil nizak i što nema zvučnog signala kada je tečnost za pranje vetrobranskog stakla pri kraju. Treće zamerke nije mogao da se seti. Jasno vam je da ova prva ima veze sa ličnim afinitetima u određenom životnom dobu, baš otud i nabavka SUV vozila sada. Ovo drugo se ne sećam da sam igde video, pa zamislite da vam pišti kad nemate tečnosti za stakla. Ja bih samo dodao da je C stub prilično širok, ali da i kod A stuba imate šanse da vam se sakrije pešak i pored ovog trećeg prozorčića, pa tu treba biti oprezan. Stanje spolja je stvar koja je rešiva za manje ili više novca, ali ni cena nije fiksna, pa tu možete da se pogađate. Ono što vlasnik navodi kao dobre strane ovog automobila su odličan motor, stabilnost u vožnji i udobnost. Ja bih se složio sa tim i dodao da je ovo pouzdan prevoz za četvoročlanu porodicu. Ima dovoljno mesta, udoban je, a zadnju klupu možete malo i da zalomite, kako ja to volim da kažem, na dužem putu, što zna ponekada da bude korisno. Očito je da je ova zlatna ribica ispunila one tri želje sa početka svom vlasniku, a to su pouzdanost, efikasnost i ekonomičnost. Ne troši previše goriva, nikada ga nije izdala i samim tim bila je efikasna u svom radu. Ko voli da se okumi sa majstorom, ne kupuje Toyota. Ova Toyota Auris registrovana je još 11 meseci i prodaje se po ceni od 4.900 evra. Naravno, nalazi se na polovnim automobilima, a link do oglasa ćemo vam ostaviti u opisu videa. Kada malo pronjuškate po polovnim, vidjet ćete da ih ima čak 90 komada sa cenama od 2.900 pa sve do 13.990 evra. Mi se vidimo svakako na ovom istom mestu, nadamo se da ste uživali, a vi u međuvremenu, okiniri, sea, moshikomu!